upravo halam Zeldu na Nintendo Switchu, mega se zabavljam, tu trčim među ovim kozama, samo da mi baka ne dođe. Ide, kakve su ovo igrice, ja bi dnevnik gledala, dnevnik, ne, baka! Banana nije proizvedena u Hrvatskoj, ali bojim se da Hrvatska jest u banani. Isi, jebem ti baku! Neće ti baku mene zajebavat, odo ja van! Eee, sinko, da zbaganju žene, a ne te igrice, jo! Rađe ću igrat vani na minus 5 nego da me baka zajebava, ono. Uz Nintendo, uz Nintendo, uz Nintendo, uz Nintendo Switch!